Na telefonskoj vezi zbog u ovoj trenutku lošeg interneta, dakle, njegova ekscelencija Dušan Spasojević iz Atine, dakle, naš ambasador danas sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Uveli smo gledaoce u priču koja nas uznemirava. Ajde da čujemo i od vas kakva je trenutna situacija. Šta se zapravo dogodilo? Nažalost, situacija nije dobra i broj stradalih raste zaista gotovo iz minuta u minut. Evo, posljednja vest je da je potvrđeno da je poginulo najmanje 40 ljudi. Preko 130 je za sada povređeno. Od tih 130 polovina su već smešteni u obližnje bolnice, što u samoj Larisi, Katerini ili u Solunu. Dobrom broju se lekari još bore za život. Nažalost, u ovom putničkom vozu koji je imao čelni sudar sa teretnim vozom, nalazi se veliki broj i mladih ljudi, bilo dosta studenata koji su se vraćali posle državnog praznika koji je ovde trajao do ponedeljka nazad za Solun. Tako da je zaista velika tragedija. Znate da je u Grčkoj vlada proglasila trodnevnu žalost. Ovo je zaista jedna tragedija nacionalnih razmera, nezapamćena u poslednjih 30 godina. Gospodine Spasojević, jedno pitanje. Ne znam da li imate informaciju o ovom trenutku, ne znam da li su mediji obradili ovu nesreću, ali u čemu je problem sa vozovima generalno i u čemu je bio problem sa ova dva voza kada je Grčka u pitanju? Mi imamo situaciju ovde kod nas sa vozovima. Onda ova poslednja nesreća koja je najveća zabeležena u savremenom dobu kada je Amerika u pitanju u Ohaju. Šta se dešava sa vozovima i šta se pretpostavlja da je uzrok ove nesreće? Pa ono o čemu ovde od praktično od rana jutra spekulišu mediji je 99% u pitanju najverovatnije bila ljudska greška. Govori se da je otpravnik vozova na stanici u Larisi nije praktično ručno regulisao tu skretnicu, tako da je voz koji je krenuo, teretni voz pun raznoraznog metalnog materijala, čelika iz vožđa, išao u pravcu, direktno se sudario sa putničkim vozom koji je išao od Atine brzinom od najmanje 160 ili 170 km na sat. Ja sam mi se nekoliko puta vozio vozom na ovoj relaciji i zaista je očigledno da je u pitanju najverovatnije ljudska greška. Ono što je u čitavoj ovoj tragediji, ako tako može da se kaže, dobra vest, jeste što za sada nemamo informaciju ni od Latini, ni naš konzulat u Solunu da je među povređenima ili nastradalima nema srpskih državljana. U stalnom smo kontaktu kako sa lokalnim vlastima, tako i sa svim ovim bolnicama u tom čitavom delu Grčke. Nema znači srpskih državljana koji su nastradali u bilo kom smislu. Da, u domaćim medijima je bila informacija da su ljudi nastradali usled posledica sudara, ali i takođe usled posledica požara koji je naknadno izbio. Kada je teretni voz u pitanju, koji teret je prenosio teretni voz? Nije, znači koliko je za sada potvrđeno, nije u pitanju bila nikakva otrovna ili zapaljiva opasna materija, bio je prosto teretni voz natovaren ogromnim količinama čelika, vožnje iz drugog teškog metala. Izbio je požar. Praktično svih ovih 40 koji su nastradali izvučeni su tek iz trećeg vagona, zato što su prva dva vagona putničkog voza potpuno uništena. Malo čas sam na grčkim medijima na javnom servisu Grčke čuo opis njihovog izvestača sa lica mesta koji ta prva dva vagona opisao kao jednu amorfnu masu koja se potpuno više ne mogu da se prepoznaju ni konture, ni ti oblici, to je potpuno uništeno. Taj požar diže zbog temperaturu od 1200 stepeni, sve je to stopljeno u jednu masu. Od ovih ljudi koji su stradali, osam tela je potpuno izgorelo. Tako da zaista
još uvek ne može da se predvidi koliki će na kraju biti broj onih koji su poginuli ili povređeni. Lekari se mnogima bore za život. Ovo je zaista sada jedna od čitavu noć je jedna velika bitka da se spase što veći broj ljudi, kako bi broj žrtava onih koji su izgubili život bio što manje. Vaša ekscelencija, hvala vam na ovom iscrpnom izveštaju. U svakom slučaju zapitani smo. Ovo što smo čuli je strašno i zaista smo evo i svi u studiju odreagovali pre svega onako ljudski, jer je bez sumnje u pitanju jedna velika tragedija. S druge strane, svedoci smo da se u poslednje vreme zaista nešto dešava kada su vozovi u pitanju. S jedne strane, vi ste i naglasili da ste se vozili grčkim železnicama i njihovim vozovima i pretpostavljam da to negde znači da su oni možda kvalitetniji, dobri i u boljem stanju nego kod nas, jer kod nas dolaze često do nekih iskliznuća vozovi i često se govori o tome da su možda neke stvari zastarele. Dakle, ovde smo razumeli da je najverovatnije u pitanju ljudski faktor. Iako sa druge strane imamo i priču o tome da ipak najveća tragedija, pored ove koja je strašno i slušati ovo što ste nam rekli, gledati slike sa lica mesta, dakle imamo i situaciju u Ohaju. U odnosu na ljudski faktor, u pitanju je nepažnja, nemar? Da, moguće je. Je li utvrđeno? Čuo negde vest koja je nepotvrđena da je čovek koji je bio odgovoran i koji je već priveden i uhapšen, da je on praktično završio, to je čovek u svojim poznim godinama koji je išao na nekakav kurs, navodno, od mesec dana i preuzeo tu jednu veliku odgovornost. Ali tragedija zaista jeste ogromna. Ja sam malo kad gledao ministra Karamanlisa koji je zadužen za infrastrukturu i transport u grčkoj vladi, iskusan čovek, čak mogu da kažem da smo i dobri prijatelji, koji je kao kiša plakao, nije prosto mogao da daje izjavu da se našao na licu mesta i svedočio jednoj ogromnoj tragediji koja je zadesila ne samo taj region, nego praktično i čitavu zemlju. Da. Hvala vam puno na prilici da čujemo iz Grčke direktno šta se desilo vezano za ovu katastrofu i nesreću. Nažalost, ljudski faktor je u pitanju. Da li mogu da vas pitam nešto, što evo sada ste rekli da je čovek koji je u poznim godinama, koji je u nekom trenutku života prekvalifikovan, znate šta je zapravo moje pitanje? Imamo utisak da u ovom trenutku i kod nas u zemlji imamo nedostatak adekvatne radne snage. Da li je slična situacija i u Grčkoj? Pa, ovo je još uvek nešto nepotvrđeno. Ja sam ovo dugo su pročito i čuo vest na javnom servisu Grčke, tako da je ona najverovatnije tačna. Ali i Grčku, kao i čitav region, je u ovim burnim kriznim vremenima pogodio takozvani odbiv mozgova. Veliki broj ljudi se tripokom za kruhom odselio i otišao negde da živi negde drugde ili negde u zapadnoj Evropi ili preko okeana, tako da je moguće da su u potrazi za radnom snagom bili primorani da na tim poslovima praktično zaposle ljude koji nisu kvalifikovani ili nemaju dovoljno iskustva. Ali ovo je još uvek spekulacija, ovo još nije potvrđeno. Ja sam ubeđen da će se zbog tako ogromne tragedije provesti veoma detaljna istraga koja će na kraju, u to sam veoma ubeđen, vrlo brzo imaćemo sve tačne podatke i znaćemo tačan uzrok i znaćemo tačno ko je napravio grešku i koji. Hvala vam puno. Hvala najlepše.